deluje na ceo organizam. Ima mogućnost podešavanja osnovne frekvencije od oko 200.000 Hz do skoro 1.000.000 Hz. Iz iskustva imamo da oko 200.000, 300.000 Hz počne da deluje na donji deo organa, znači noge, zatim ide na telo. Za telo iz nekih iskustava najbolje deluje frekvencija od 720.000 Hz i ide se dalje sve do glave, znači nekih 900.000 Hz, čak i 1.000.000 Hz, koji deluju na mozak, na glavu. Aparati koje su sada u proizvodnji, znači to je već druga, treća serija, imaju u sebi ugrađen tajmer da jedan tretman tim bioenergetskim poljem traje samo 10 minuta, znači kad se startuje, posle 10 minuta se isključi, zato što se ne treba sa time preterivati. U određenim slučajevima ljudi koji imaju neke probleme zdravstvene mogu to svoje samoisceljenje pomoći ako 2 puta startuju. To nije problem. Dobit ćete ovde da je iskustva da treba aparat baš koristiti u bankama, u situaciji gde su veliki stresovi, da izvanredno deluje. Aparat sam, već i u toj osnovnoj verziji, ima mogućnost uključenja Schumannovih frekvencija. Schumannove frekvencije od oko 7,8 do 10-11 Hz deluju kao da ste u prirodi. Znači, prirodna ta Schumannova frekvencija u šumi van našeg polja gde živimo, gde je elektromagnetni spok svugde, u celom gradu. Znači, to je rezonanca Zemlje. To je rezonanca, osnovna rezonanca između ionosfere i Zemlje, na čega je naš organizam iz praistorije navikao, ali koji u gradu praktično ne postoji. Znači, potištenje sa tim ili poništenje sa svim tim elektromagnetnim talasima koji deluju oko nas. Da li su to sad radiotalasi, 220 V struja ili od telefona i tako da. Elektronika svakako. Tako je. Međutim, pošto imamo zahteve i imamo vrlo dobra iskustva sa biljkama, gde ljudi po 2 sata dnevno, recimo kod borovnice, gde imaju staklenik sa borovnicama, dobili su izvanredne rezultate, krupne plodove i tako dalje, gde su samo 2 do 3 meseca dnevno po 2 sata. Sad, skuplji aparati imaju još jednu prednost, da te Schumannove talase, mi smo ostavili naziv Schumannovi talasi, ali to su u stvari elektromagnetni talasi koji idu preko biopolja, gde možete smanjiti ih na 4 Hz. To je... Sedativno za spavanje. Apsolutno sve znate, znači to je za umirenje, za relaksaciju i čovek lakše zaspi i lakše se odmori. Sad, ako hoće da radi, tu imamo izvanredno iskustvo, stavi se na 14 Hz i onda to podiže energiju. Čovek ima više energije, ne zamara se i može duže da radi.